Bog da je zove se. Pa Bog da je Bog da je. Što čujko si brate popravo? Pa neka sam. Si dosta nabro. Prijedniko si puno da piće popravo. Sam u njaju. Tak malo se nabro, pa tako daj se je leto spilo. Kad toga tak nič najde. E pa vidiš to. Pa te ne isiš plinsko kak treba. Pa sam, sam. Sam lekar sam vakra vrtu isto. Vej pa znaš kak sam njeg. Znaš, vej pa. Te mi še pa malo rumenicom rozdarila, te je pa tako sve šlo, dragi. Nima. Ja, vej pa. Pa za to se sve dvijeka što ne slače, možete? Ja ti tako pravim, sam konaj. Sam, čakaj, čakaj, ej, ta diklina ide. Lekar te kjer je plačila. To mi splačeš malo? Ga, komu si moja lekar noge mazala. Kako pa te? Pa nikdaj.